Ja moram jedan prvo intro pre nekih godinu dana kad smo se prvi put okupili oko ove WordPress zajednice, nekako je sve to bilo stidljivo, onako na mišiće, ne znam, napravili smo onu Facebook grupu i tu je sve nekako krenulo, ali godinu dana otprilike nismo imali neke aktivnosti i onda se pojavio Milan koji nas je onako sve razdrmao i pokrenuo priču, zato molim vas jedan veliki aplauz za Milana. I ja se nadam da će ovo biti dobra priča i znamo koji nam je cilj, znači. Dobro. Ovo je priča koju prvi put pričam o ovakvim dešavanjima. Smatrao sam da nema potrebe da pričam nešto o WordPressu, jer mislim da ne znam nešto više od vas i da od mene nećete mnogo učiti vezano za stvari za WordPress, ali imam neke stvari koje su vezane za web marketing, nešto čime se, da kažem, najviše bavim i smatram da tu ima nekih elemenata koji će vama sigurno da znače. Ja sam u jednom delu zajednice poznat kao neko ko je napravio Joomla tutorial. Taj Joomla tutorial je do sad, prema nekim nezvaničnim podacima, preuzet negde oko 30.000 puta. I onda sam posle tog tutoriala napravio jednu najveću i najpametniju stvar u životu, to je da sam odmah prešao na WordPress. Tako da sam mnogi ljudi onako doveo u zabludu, znači oni su kao učitali ovaj tutorial i radili na Joomli, a ja sam već bio na WordPressu kao i većina vas. I to smatram da mi je onako jedna od boljih odluka u životu. Vidim da su posle svi polako već krenuli da prelaze na WordPress, ali eto, to je otprilike neka moja priča. Sad, ovako, da krenemo od publike. Ko je publika? Ko je vaša publika? Sad moram da vas pitam ovako, ajde nek podignu ruke programeri. Puno vas je dizajneri, security, šef obezbeđenja, dobro, ok. Publika, ko je publika? Znači sigurno imate ili vaš sajt agencije, ili neki magazin možda koji vodite, ili vaš blog i tako dalje. Publika su svi oni ljudi koji dođu praktično na vaš sajt, je li tako? Sad ovde je jako bitna jedna stvar, a to je da praktično probamo da tu publiku na neki način da znamo ko je to grupa, ko su to ljudi. Znači mi ovako samo pratimo Google analitiku, svi imate Google analitiku, siguran sam da pratite. I tu samo vidite odakle su došli ljudi, šta gledaju trenutno na sajtu i tako dalje, ali nam fali taj podatak ko su oni. Ko su oni, ko su ti ljudi, šta se tu dešava sa njima. Ja obično kod ovih, u odabiru ciljne grupe, ja obično kažem da od svih ciljnih grupa najviše volim direktnu ciljnu grupu. Direktnu ciljnu grupu, da. Ovo je bilo da vas malo razbudim ako se možda neko spavao. I dobro, lepo sam procenio da će biti više muškaraca nego žena u publici. Direktna ciljna grupa je ono što nama treba. Znači, ne treba nam neka masa, ne treba nam 50.000 posetilaca ili ne znam šta. Ja kažem neka bude na vašem sajtu 5 posetilaca dnevno, ako je to vaša direktna ciljna grupa, ako će da vrši posao, ako će vas kontaktirati za posao, ako će pročitati nešto, šerovati dalje, to je vaša ciljna grupa. Sad, šta kaže Zdravko Čolić, one neke stihove kao ostani da ti kažem nešto još. Najveći problem koji se dešava u ovim situacijama je što recimo posetioci dođu na sajt, pročitaju nešto i nekad nedostaje onaj element da ih nekako zadržite, da ostanu tu kod vas. Ili da ih na neki način kontaktirate ponovo. I obično mi svi pravimo greške, ja sam malo analizirao neke sajtove, da kažemo, nekih ljudi koji znam da su ovdje u organizaciji i vidio sam da je recimo ono povezivanje sa društvenim mrežama, recimo konkretno zapratite nas na Twitteru, zapratite nas na Facebooku, mnogima to onako, pogotovo programerima, nije u prvom planu i obično su to neke onako ikonice sa strane ili neki fun box u nekom widgetu i nekako ne dajemo ljudima tu konekciju da ostanemo sa njima na neki način u kontaktu. Upravo tu dolazi priča vezana za retargetiranje. Ja ću danas pričati o nekim stvarima koje su vezane za custom audience i priču vezanu za Facebook. Ne zato što nešto preterano volim Facebook, ali zato što smatram da funkcija koju su oni omogućili u skorije vreme, odnosno u skoro vreme šta su sve kreirali, da ta priča poprilično ima smisla i pokazat ću vam neke konkretne primere šta se tu stvarno zbiva. Recimo, pre 2 nedelje bio sam na sajtu Booking.com i tražio smeštaj na Kipru, pošto planiram da idem tamo na letovanje. Posle nekih, recimo, ne znam, pola sata, odem na Facebook da proverim svoj Facebook i meni bukvalno na prvoj stranici Facebooka iskoči ova priča. Mislim, sigurno znate, sigurno ste viđali i znate šta znači retargetiranje.
Za one koji ne znaju, znači to je sistem prema kome, zavisno da li ste posetili neki sajt, se dešava da kuki sa tog sajta ostane praktično u vašem brauzeru i da posle na Facebooku vam plasiraju reklame. I sad oni mene lepo ovde spamuju, mislim ja to na trenutke smatram i spamom. Da, taj hotel koji si ti gledao, on je i dalje slobodan, rezerviši hotel i tako su mi jedno 7 dana plasirali tu priču. S jedne strane me smara, s druge strane mi je fascinantno. E sad, idemo na tehnički deo. Da li, ajdemo ovako, znači, ko je od vas čuo za ovu priču Custom Audience? Dobro. Ovako, u delu vašeg Facebooka kada se logujete, znači u gornjem desnom uglu imate onu opciju Manage Adverts, odnosno znači deo koji je vezan za oglase, praktično opcija da puštate oglase i da oglase plaćate i tako dalje. I postoji jedan deo koji se tačno zove Audiences, odnosno publika. U tom delu vi možete da kreirate jednu jako dobru stvar, a to je ova opcija, da kreirate publiku. Kad kreirate publiku, možete da birate odakle ćete tu publiku da uvezete. Postoji opcija da recimo imate mail adrese od ranije nekih ljudi za koji znate da su vaša ciljna grupa. To je ova opcija 1. Da praktično uvezete te mailove putem neke tabele. Opcija 2 je ako imate recimo mailove sa MailChimpa, sigurno ste koristili MailChimp, imate neki newsletter listu, možete na ovaj način da uvezete publiku sa te mail liste. Postoji opcija vezana za mobilnu aplikaciju, to nisam koristio iskreno, tako da ne mogu da vam pričam neke detalje vezane za to. A ono što nas najviše zanima je upravo i zašto je ova prezentacija danas, priča vezana za Custom Audience, odnosno publiku sa vašeg web sajta. I mi ćemo recimo sad kao kreirati tu publiku sa web sajta i ovo je taj naredni korak. Kreiramo neki naziv. Ja sam recimo konkretno kod svojih primjera znači dao naziv gore, recimo publika sa mog sajta, publika sa mog bloga, nije ni bitno. I tu sad tačno birate da li hoćete da u ovaj, nazovimo ga koš, hvatate sve posetioce koji dođu na vaš sajt, blog ili magazin, ili želite da hvatate samo one posetioce koji su posetili neku konkretnu, specifičnu web stranu. Recimo, možete da odaberete, recimo, publiku koja je, da kažemo, za ceo sajt i u nekom narednom koraku se vama generiše kod. Programeri ovo znaju, mislim, sigurno vam je poznat ovaj tip koda. Ja mislim da je ovo JavaScript, ili tako? Znači, generiše se JavaScript kod i njega dodajete u header deo, praktično u header deo na vašem sajtu. Bitno je, znači, naravno, znate sami to da vas ne podsjećam, da budu u template-u, da se vrti na svim stranicama, da budu u header delu, nikako samo na jednoj stranici. I na ovaj način, taj kod se zove neka vrsta kao pixel koda, oni ga tako zovu. I to je praktično element koji će da baca taj cookie svim posetiocima koji dođu na vaš sajt. Svako ko dođe na vaš sajt, vidjet ćete kako kasnije, kada se logujete na Facebook, vidjet ćete kako ona cifra konkretne publike koju ste ovde kreirali raste. Logično, kako dolaze novi ljudi na vaš sajt i ta publika raste. I na taj način praktično vi kreirate vašu sopstvenu publiku koja se kasnije u nastavku povezuje sa Facebook profilima. Kako se povezuje sa Facebook profilima? Tako što praktično taj ko je došao baca mu cookie u browser, kada se on loguje na Facebook, Facebook prepoznaje cookie i kasnije vi njima možete da plasirate oglas. Ja ću vam sad pokazati baš ovako jednu studiju slučaja na primjeru koji sam ja imao. U pitanju je sajt koji vodim Wellness Spa.rs i drugi sajt spahoteli.rs. Ja sam kreirao publiku za jedan sajt posebno, za drugi sajt posebno, mada u suštini imaju istu svrhu, oba sajta imaju jako sličnu ciljnu grupu, ali nema veze. Ja sam kreirao kao dve ciljne grupe, posebno za jedan sajt, posebno za drugi. Prošao sve ove korake koje ste videli i posle nekih orijentacijono, recimo mesec dana, ja mislim da sam imao otprilike, možda i manje od mesec dana, negde oko 4000 praktično cookie ili kako već, znači publika koju sam kreirao bila negde cifra oko 4000. I
rešio sam da pustim sad konkretno oglase. Oglasi se kreiraju u onom delu koji je bio praktično na prvom slajdu, znači deo ovde koji je baš vezan za Facebook oglašavanje na Facebooku i vrlo lako možete samo da kreirate oglas i to kreirate recimo pored dela ako piše da vam je recimo konkretno ste kreirali custom audience, u mom slučaju wellness spa, pored toga je stajalo advert i ja sam praktično pustio oglašavanje ka toj ciljnoj grupi i stavio sam da oglašavanje bude u smeru da oni lajkuju moju stranicu. Znači, to je bila moja priča. Dole je prikaz oglasa, ove oglase redovno viđate po Facebooku u smislu da vam se pojavi na sredini feeda i da morate, mislim, praktično vas gađa da to lajkujete. E sad šta se tu desilo? Jedna jako interesantna stvar. Ovo je baš onako da kažem marketing priča, ali nadam se da vam je koliko toliko interesantna, jer ovde se dešava jedna stvar koja je meni bila jako interesantna. A to je da praktično reach, odnosno publika do koje je mogao da dođe oglas, je bila u oba slučaja negde oko 4000. Šta se desilo? Za wellness spa stranicu je lajkovalo 273 fana, odnosno to je, da kažem, neki click-through rate, odnosno procenat koji su postali fanovi u odnosu na reach koliko je išlo, 6,5%. Ko se ikad bavio na neki način oglašavanjem na Facebooku ili je puštao neke reklame na Facebooku, zna da su ovi procenti drastično manji od ovoga što ovde stoji. Znači, ti procenti su ne ispod 1%, nego ispod 0,1%. Znači, sve zavisi kako gađate ciljnu grupu. Ovo pokazuje da je ciljna grupa fenomenalno pogođena, jer to je upravo ona vaša custom ciljna grupa. E sad, meni je interesantno da se u slučaju spa hotela desio, iako je custom audience vezan za spa hotele, za drugi sajt, desilo se da je tamo, nazovimo ga click-through rate, bio 2,6%. E sad, šta se tu zbiva? Najveća razlika smatram da je u tome što sajt spa hoteli postoji nekih 8 meseci, a sajt wellness spa skoro 4 godine. Tako da su ljudi verovatno i navikli na taj brand wellness spa, pa im je nekako bilo lakše da lajkuju, dok je ovo nešto što im možda još nije tako poznato. Ali definitivno čak i to 2,6% je više u odnosu na bilo kakve reklame koje možete praktično da puštate kroz Facebook oglašavanje. E sad, meni apsolutno nije cilj da tu prodajem neku priču vezanu za Facebook i da vas nagovaram da puštate Facebook oglase, ali sam vidio što može da se napravi sa $5. Vidio sam što može sa 20, jednom je čak pao i server. I to su, da kažem, neke stvari koje smatram da mogu da vam znači. Imam sad jedan problem, recimo da ova stranica Wellness Spa trenutno ima negde preko 4000 fanova i mi smo ih na razne načine, da kažem, pribavljali, gledali smo da to bude što direktna ciljna grupa, ali moram da priznam da mi je jako žao što od početka, od nule, praktično nisam krenuo da gradim te fanove kao ova priča custom audience. Jer, kad smo puštali kampanje i privlačili nove fanove kroz custom audience, desilo se da nakon toga, kada smo šerovali nove stvari na Facebooku, da nam je onaj klasičan organski reach bio drastično veći nego ranije, zato što je to ciljna grupa koja je direktna ciljna grupa. I za kraj ovako neke čisto savete da vam dam iz nekog tehničkog ugla, nadam se da nisam probio vreme. Može da se desi recimo da vaš blog, to je ona situacija koja je u slučaju mog, milošblog.com, da piše mi o web konferencijama s jedne strane, a s druge strane imam jako posjećen tekst o letovanju na Rodosu. Jako je nezgodno kad imate totalno različitu publiku, a u pitanju je jedan blog, jedan sajt. Postoji nekoliko načina da to rešite i predlažem da to uradite od starta, a to je situacija da ili putem WordPressa i custom fieldova na konkretnom blog postu unesete, znači da postoji jedan custom field koji bi praktično bio samo za kod iz dela vezanog za retargetiranje, odnosno za custom audience sa Facebooka, ili da se malo više poigrate s onim stvarima koje su bile na početku kod custom audience-a sa onim delom koji je vezan za URL, da li gađate neki konkretan URL na vašoj stranici. Ja recimo u mom slučaju ne bi smeo na Miloš blogu da stavim jedan kod za kompletnu publiku sa sajta, jer meni polovinu posete recimo uče tekst sa Rodosa. Znači ja bi morao da razdvojim tu publiku na one koji nisu došli da čitaju turističku priču i na one koji više čitaju neku tehničku priču vezanu za konferencije i tako dalje. Ili
takođe neka od opcija da kroz vaš template definišete, zavisno ako imate drastično različite kategorije, da kroz PHP kod putem if-a jednostavno razdvojite kod i da na neki način i na taj način razdvojite publiku. I jedan bonus savet, kada se desi sad ono, recimo, nakupili ste 200, 300, 500 fanova, nije, opet kažem, nije stvar da to bude velika cifra, bitno da je direktna ciljna grupa, šta onda dalje? Preporučujem vam da kad šerujete neku stvar, neki tekst, šta god, link, da idete na boostovanje postova i da gađate, ja nekad zovem Friends and Family, odnosno Fans and Friends opciju, ne da gađate bilo koju publiku iz ne znam kog grada ili šta već, nego gađajte one koji su vam fanovi i eventualno njihovi prijatelji. Ako ste na ovaj način od početka gradili ciljnu grupu, vaš reach i ceo oglas će ići u jako finom pravcu. Toliko od mene, nadam se da nisam probio vreme, hvala puno. Pitanja? Sada. Pitanja? Mikrofon. Ćao. Pitanje je, ako već imamo kampanju koja radi na Facebooku, a hoćemo ovo nativno da uradimo, da li se uopšte isplati to sa humilom da kampanja ima 10-20 lajkova dnevno ili tako nešto, ili je jednostavno prekasno za tako nešto, ovo su koraci za početak? Ja mislim da nikad nije kasno. Mi smo recimo s ovom pričom krenuli sada na stranici koja eto već ima i aktivne kampanje i aktivne, da kažem, dosta fanova. Mislim da nije kasno. Eventualno vremenom će, da kažem, na neki način se pročistiti fanovi, kako već. Recimo, mislim da nije kasno, definitivno. I još jedna stvar samo, kako radi ova kampanja sa nekim već postavljećim, jednostavno merge ili nešto? Ova priča oko custom audience je priča da se sakupi publika. E sad, kad sakupimo publiku, mi kasnije možemo, mislim, na potpuno identičan način i dalje da nastavimo oglašavanje. Ovo je, da kažem, najveći deo priče ovde vezan za pribavljanje publike. Kampanje će nadalje ići bez ikakvih problema klasično, znači nikakav problem tu nije. Ono što mislim da može da bude jako interesantna stvar u nekoj budućnosti, je samo tu da možda dopunim priču, da u nekom trenutku vi možete da prodajete vašu publiku drugima. Ali ne da prodajete u smislu da se radi transfer fanova, nego ćete pustiti kampanju na tuđi link ako taj neko ceni vašu ciljnu grupu. Ipak je ovo custom audience. Možda je neki bloger od vas za kog znam da ima super ciljnu grupu i da je na ovaj način gradio, ja bih možda čak i platio da on pusti reklamu preko svoje publike na neki moj link. Kroz neki inbound marketing ili tako neku priču na neki blog post. Nadam se da sam odgovorio na pitanje. Još pitanja? Zašto si otišao iz Džoma? Čekaj. Zašto si napustio Džomu? Zašto sam napustio Džomu? Postala mi je previše komplikovano. To je bio onaj period kad je backup trajao danima, ja nisam to mogao da... I dalje traje, mislim i dalje traje. Ne znam, pričaju da je sad nešto bolje, ali gotovo. To je već bio raskid, nova ljubav je WordPress, to je to. Još pitanje? Ćao. Ja imam Facebook stranicu sa nekih 60.000 lajkova koja me povezano sa mojim sajtom. Ovo je super priča, znači za dovođenje konkretno fanova na Facebook stranicu, ali šta s njima sad dalje? Ja iz mog iskustva, ti fanovi mi ne vrede ništa, bukvalno. Svih tih 60.000 fanova koje ja imam, otprilike od tih 60.000 neki post koji ja objavim, vidim 10 ljudi. Kako je kreirana publika? Na koji način su pribavljeni fanovi? Dolaze su jednostavno za mene. Sami? Bilo je neki fazon, kao share for share sa nekim drugim stranicama, ali u suštini to je bilo samo s početka od nekih 10.000, kasnije su dolazili sami. Već sada, koliko sam ja upućen, Facebook je drastično promijenio taj način kako on plasira postao. Jednostavno, ljudi ne vide to što biva objavljeno. Ne znam da li znate šta o tome. U tom delu, da kažem sad, najviše testiranja na stranici Wellness Spa, to je moje iskustvo, da kažem, sa Facebook stranicama najviše, nama se desilo da nam je ta vidljivost, praktično reach, drastično pao. Znači, on se prepolovio.
Međutim, sad dok moj kolega kaže, ma nema šanse, šta god mi da pustimo, taj reach je mali. Ja smatram da je u ovom trenutku copy, odnosno tekst koji stavljate kad nešto šerujete, značajniji nego ikad. Mi smo nešto testirali kad recimo šerujete nešto i napišete neki tekst propratni, veći je reach nego kad nema propratnog teksta. Takođe, kada jedna ili dve reči u propratnom tekstu budu sa velikim slovima, koliko god da to sad deluje kao neko viče na mene, ali ljudi, uočljivije je i raste reach. I mnogo zavisi od prvog lajka. Ako krenu 2-3 lajka, reach raste. Da se vrati sad samo na ovaj deo, 60.000 fanova je jako velika cifra, ali opet kažem, vezano za bilo koju priču oko internet marketinga, nemojte, znači nebitno je da li je to 60.000, ja ću možda više da cenim neku stranicu koja ima 300, ako znam da su to tih 300 ljudi. Kao što, na primjer, sad nije stranica, ok, ali je grupa WordPress Srbija, gde nas ima oko 350, ali to smo stvarno mi koji smo okupljeni oko toga. Ja iskreno, da imam takvu stranicu, ja bih ugasio. I onda bih gradio iz početka na ovaj način, barem znam koje mi cilj grupa. Odgovor i kaže razmišljam. Još pitanje? Kaži mi, šta misliš o kupovanju lajkova, jer mi smo template developers, imamo ogromnu konkurenciju i šta sam primijetio je da naša konkurencija je recimo od danas za 10 dana prešla Facebook likes 10-15.000 i onda poslije toga, znači prođe neki period od 2-3 sedmice, vidiš tačno da talking about it na Fejsu, recimo od njihovih 15.000 lajkova priča samo 20 ljudi, što mi tačno kaže da nisu radili ništa drugo nego su kupili lajkova. Ja sam trenutno protiv toga, ali kaži mi ti šta, pošto ste dobar u marketingu, kaži mi šta misliš o kupovanju lajkova? Ako pričamo o kupovini lajkova u smislu da sam ja platio kroz Facebook kampanju da dođem do fanova? Ne. Pričamo, ima toliko stranica gdje kaže kupiš 10.000 lajkova, za 5 dana ćeš imati 10.000 lajkova prema tvojoj web stranici. Mislim sve najgore. Sve najgore, tako? Sve najgore. Nema, mislim, talk about parametar je jako bitan. I taj reach, i prosječan reach po objavi, to su jako važni parametri. Pošto radim dosta sa hotelima, došao sam na ideju da napravim jedan sajt i sa svojim kolegom programerom kreirali smo sajt webmarketinghotela.com gde smo se samo malo poigrali sa Facebook API-em gde vučemo podatke sa mnogih Facebook stranica hotela. I ja sam namerno stavio da je default prikaz, odnosno rangiranje tih hotela po talk about parametru, a ne po broju fanova. I kako ko od ovih menadžera hotela dođe i kaže, čekaj stani, ja imam mnogo više fanova, kako sam ja ovako nisko? Jesi nisko, ali si neaktivan. I to je, mislim, jako bitna stvar. Kupovina fanova neka kupuju, mislim, opet, mislim, to apsolutno ne treba da se brinete oko toga. Bolje imati čiste fanove i sa njima raditi ovu priču i opet kažem, čak i plaćati. Mnogi su rekli kao, sad nas Facebook tera da plaćamo. Jeste, ali testirajte stvari. Probajte sa $5 šta se desi. Znači, meni je sa $20 pao server. Jer smo imali situaciju, napisali smo blog post, šerovali blog post koji je bio onako, da kažem, solidno viralan, znate ono loženje tipa 5 najboljih hotela u Vojvodini. Ljudima je to super da čitaju kao onako. Znači, imao je tekst malo elemente virala, šerovali smo taj tekst, boostovali na $20 i u jednom trenutku smo, znači, previše nabazili fanova na serveru gde jednostavno koje nije navikao, da kažemo, na tu posetu. I desilo se da nam je pao server. I sad, svaki put kad šerujemo i kad boostujemo nešto novo, kolega kaže, ajmo $5 po $5. Samo polako. Još pitanja? Još pitanje? Ja volim pitanja, slobodno pitajte. Nemojte ono kao posveću, ne, sad pitanje, da svi čuju. Ajde, već pričamo toliko o reachu i to. Koji je to verovatno s reachom prema broju lajkova na stranici? Može biti veći.